Jecina, kidi, torta, sastojci za kore, 9 belanaca, 9 kašika šećera, 6 kašika brašna, 150 g rendane, menaš čokolade za fil 1, 9 žumanaca, 9 kašika šećera, 180 g menaš čokolade, 180 g maslaca ili margarina za fil 2. 150 g šlaga u prahu 1,5 dl mleka 100 g menaš čokolade 150 g mlevene plazme Priprema od ove količine napravite 3 kore približnih dimenzija 17 x 30 cm. Umutite belanca sa šećerom na uobičajen način. Dodajte brašno i rendanu čokoladu. Pleh obložite papirom za pečenje. Sipajte smesu za koru i pecite 10-12 minuta na 160 stepeni. Kora treba da bude bela i meka, pazite da je ne prepečete. Za fil 1 umutite žumanca sa šećerom, dodajte izlomljenu čokoladu i skuvajte na pari. Ohlađen fil sjedinite sa umućenim maslacem. Za fil 2 istopite čokoladu i mleko kada se ohladi, umutite šlag i dodajte plazmu. Tortu filujte na sledeći način, kora, fil 1, fil 2, kora, dok se ne utroše svi sastojci. Tortu dekorišite po želji. Za ovu priliku, tortu sam dekorisala fondanom. A vi je možete dekorisati šlagom, glazijurom. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.